Ljudi koji me duže prate znaju da sam ja svim srcem za Đilas. Zbog toga i podržavam ove zborove koji se svuda organizuju. Prošli vikend kod mene u bloku su bila 2 zbora. Preko Vibera su me obavestila 2 prijatelja. Ja sam prvo mislio da je to jedan te isti zbor, ali vidim različiti dan i vreme održavanja. Rekao, čekaj bre, zovem ovog prvog da mu kažem da ima još jedan zbor. Kaže on da su to podmetnuli ovi sa vlasti, a da je njegov pravi zbor. Ja ne mogu da verujem čega su se oni dosetili, ej. Zovem ovog drugog, čisto da vidim šta će reći. Kaže da je njegov zbor pravi, a od onog prvog je podmetnut od strane vlasti. Ja sad totalno zbunjen. Ma rekoh, idem na oba, šta me košta. Na prvom 200 ljudi, ozvučenje, posluženje, redari, sve full. Izglasali smo jednoglasno da se ukinu javni izvršitelji, kao i da se obrišu svi bankarski krediti, da narod ne plaća toliko bankama. I izglasali smo smanjenje cena usluga javnih preduzeća, struja, infostan i ostalo za 90%. Ipak, dakle, postoje stvari oko kojih se svi slažemo. Znači, dosta dobrih odluka smo doneli. Odem ja sutradan na ovaj drugi zbor. 10 ljudi, uglavnom sa istim prezimenima. Tu smo glasali za legalizaciju nekih zajedničkih prostorija, koje im vlast već godinama ne dozvoljava da prisvoje, i promenili smo nazive ulica u tom bloku i uveli obavezan dinar koji će se naplaćivati svim stanarima tog bloka. I sopstvenu valutu. Nema još ime, ali kažu da će biti jača od dolara. Tako da, na oba zbora je bilo super odluka. Dobro je da se između tih zborova odluke ne preklapaju i nisu u suprotnosti, pošto bi onda došlo do svađe, verovatno. I meni se javi ideja. Rekoh, zašto i ja ne bih napravio svoj zbor, pa da donesem neke tako dobre odluke za mene i porodicu. Pitam ja ovu dvojicu, odakle im ozvučenje, redari, posluženje. Rekoh, hteo bih i ja da mi to neko obezbedi. Kažu oni, poslovna tajna. Bez veze. Sad moram da se snalazim za to. I pitam ih ja za par stvari koje mi nisu bile baš najjasnije. Rekoh, šta ćemo sa odbranom? Šta ako nas napadne neki drugi zbor ili neko iz okolnih blokova? Moramo imati bar neke vojnike i policajce koji će ići u taj rat, eventualno. Naš blok nema budžet za odbranu uopšte. Obrazovanje takođe treba rešiti. Koje fakultete osnovati u bloku? Srednje škole, osnovnu školu? Ajde, vrtić već imamo. Puteve treba pokrpiti. Ulice u bloku raspad. Trebaju nam bolnice. Kažu oni, kao nismo mi nadležni za to. Ja rekao, pa dobro, kome za to da se obratim? Kažu, vidi to sa državom. Mi samo ove specifične probleme rešavamo. Tako da sad ispade da za neke stvari nisu ni oni nadležni. Valjda će se pojaviti negde nekad u ovoj državi i neki nadležni. Da će Bog. Moje udruženje, Sad za lepši grad, je do sada zasadilo ovoliko stabala. Ako želiš da me podržiš u tome, ovo je račun za donacije. Hvala.